Sad sam pričao sa Ivanom Petkovićem i pominjali smo da su mnogi teniseri koji su ponekli ovde u Haronu završili na koleđu, pa evo Teodora, reci mi, čuo sam da si ti dobila stipendiju, pa ako možeš malo detaljnije da mi kažeš koja je stipendija i gde ćeš ići. Pa ići ću u Texas, u jedan manji grad, zove se Odesa. Dobila sam približnu stipendiju, nisam punu, pošto je druga divizija. Upoznala sam se sa jednom devojkom koja je iz Hrvatske, pa ćemo biti zajedno u timu. I pričala sam malo s njom kako je tamo, mislim da će mi biti dobro. Ti testovi, to uspešno si rešila, to je bilo teško, kako? Pa jeste bilo teško, pa... Dobro sam. Pripremala si se. Da, da. I reci mi, da li si se odlučila šta ćeš tamo studirati? Pa našla sam možda jedan smjer, ali opet ću da pričam, pošto oni imaju tamo kao advisor, savjetnik, s njima se dogovaraš oko časova i onda ću još više da se konsultujem s njim. Hvala ti, srećna. Hvala vama. Milice, ti se ovde pripremaš, znači za koliko godina otprilike očekuješ da odeš? Pa za 3 godine treba da odem na koleđ, sad se već pripremam. Kako izgledaju, recimo, te tvoje pripreme, kako teniske, a kako neke ostale? Pa svaki dan imam treninge, individualne grupe, trudim se što više bodova da igram turnire, da imam što više bodova da bi mogla lakše da upadnem. Usavršavam engleski, mi bude tamo lakše, treba da pripremim za TOEFL i SAT, to su ti ispiti koji se polažu. Ili imaš neke specijalne... Pripreme što se tiče engleskog ili kako? Pa da, idem na neke privatne časove i to, tako da baš se pripremam, ali još ne znam ono koji će smer, ima još vremena da odlučim. E, tako je, a možeš i pozvati Teodoru pa da te posavetuje, da i uopšte pitati. Eto, srećno i tebi, tako da vam se ostvari sve ambicije i cilje. Hvala. Jovane, evo ti si već 2 godine, je li tako, na koleđu, pa sad sam pričao sa Teodorom i Milicom, one se pripremaju, odlaze, pa ako možeš ti da kažeš za naše čitaoce svoje iskustvo, kako ti se tamo uopšte dopada, gde se, na kojem si koleđu, koliko se takmičiš, šta studiraš i eto tako. Pa ja sam na Shorter University, to je druga divizija NCAA u Georgiji, blizu Atlante. Što se tiče tenisa, mislim sve je generalno jako dobro organizovano, škola i tenis, sve se jako dobro uklapa. Generalno imamo... Kako se takmičite? Generalno imamo 2 puta nedeljno što se tiče treninga, 2 puta nedeljno ujutru u 6 kondiciju, a popodne svaki dan ponedeljak do subote od 1:30 do 4:30, zavisi od dana kakav je i sve to. Što se tiče mečeva, sezona nam je na proleće, to je drugi semestar od januara do maja. Tu se igra otprilike, da kažemo, 20-25 mečeva protiv drugih koleđa i to. Znači, jedan koleđ protiv drugog. Tako je, tako je. Dok na jesen obično se igraju neki turniri, nema ih toliko puno, nema toliko puno meča koliko ima zapravo za proleće, ali što se toga tiče, ima ih dosta. A što se tiče škole, studiram informacijni sistem i matematiku, to je kao double major. Tako da, sve se onako jako dobro uklapa što se tiče treninga, škole, nema da se nešto poklapa, da se beži iz škole, da bi se treniralo, da se izbjegavaju treninzi i to, tako da... Reci mi, imate pauzu zbog ove situacije sa koronom ili kako je bila, prošla sezona mi je bila otkazana skroz zbog korone, odigrali smo možda nekih 6-7 mečeva, a ove godine igrali smo sve mečeva, ali mere predostrožnosti su bili jako stroge, ne znam, testirali smo se na svakih 7 dana, maske nosili non stop, tako da, generalno odigrali smo celu sezonu, ali... Sad će valjda biti bolje. Ići na bolje, a nastavu ste imali online? Sve je regularno, ne, bila je sve regularna na času, ispiti neki su bili online, neki su bili isto na času, tako da, eto. Hvala ti puno i da uspešno završiš studiju. Hvala vama. Mina, ti si došla ovde u Haron iz Paraćina, u kom si klubu bila i evo, da mi kažeš zašto si se opredelila da dođeš u Haran? Ja sam bila u klubu u Paraćinu koji se zove Paralela. Ja sam bila tamo jedina, onako starija i bila su još malo, onako, male dece. Nije bilo s kim to... Nije baš bilo onako s kim sam mogla da udaram i sve to. I onda sam došla ovde u Beograd na neki turnir i upoznala sam divnog trenera koji me je pozvao da dođem ovde i ja sam došla jedan vikend i oduševila sam se. Jel imaš ovde dosta... drugarica s kojima možeš da sparinguješ? Da, naravno, potpuno je druga priča, da kažem, upoznala sam novi svet kad sam došla, upoznala sam nove ljude koji su stvarno divni, predivni prosto
i stvarno sam oduševljena i već vidim nove rezultate koji su baš dobri. Evo, igram 16-tice, Tennis Europe i 18-tice i baš sam igrala finale gde osvojam, i osvojila sam turnire. Osvojila sam finale drugo mesto ovde u Beogradu. Klub se zove Forehand u Vinči. Dobro. I znam da, da si počela i da se takmičiš na Tennis Europe, znači do 16. Da. Tako zvala. Da. Dobro. Hvala ti puno i srećno dalje. Hvala. Simona, znam da se ti vrlo uspešno takmičiš do 12 godina. Pa, da. Ako možeš da mi kažeš, a dobro, ti si članica TK Partizan i treniraš znači i u Partizanu i ovde u Haronu. To je blizu za one koji ne znaju. I ovaj, recimo, koji su najbolji tvoji rezultati recimo ove godine? Pa, prošle godine sam osvojila turnir ovde u Haronu do 12 godina. A ove godine u januaru igrala sam finale sa Nastasijom Čolović. Tu sam izgubila, osvojila sam drugo mesto. Je to bilo u Klasiksu baš? Da, jeste, mislim. Onda treće mesto isto ovde u Haronu, u polufinalu sam izgubila isto Nastasije Čolović. Pa da li to znači da ti je Anastasija najteža protivnica ili šta? Da, i možda Helena Korać. Dobro, hvala ti. Samo malo ovaj, da, Dimitrije, da te vidimo malo ovamo, da. Reci mi, ti si stvarno imao isto ovaj, puno uspeha, ti si član TK Haron, a mada treniraš i u Partizanu, dobro. Pa reci mi, koji su bili najbolji uspjesi? Pa najbolji rezultati su mi bili, imam dva osvojena prva mesta i dva druga. To je u konkurenciji do 14? Do 14 godina i imam isto dva polufinala. E, svaka čast i ono, planovi za ovu godinu, ajde, to je pitanje za sve. Pa da osvojim još turnira ili barem dođem u polufinale. Hvala ti. Simona, jel ti imaš neke planove ili ono, da igraš to više i da... Pa, nemam pojma. Jel ćeš krenuti na neke, jel ćeš učestvovati na međunarodnim turnirima? Pa, verovatno. Ovde na teniskim nadama sigurno. Hvala ti. Mina? Pa, pokušam da idem na svake turnire, da, zbog iskustva, možda probam u budućnosti da idem na koledž, možda profesionalno, nikad nećemo znati, mislim, vidjet ćemo gde odemo i pokušamo sve najbolji način. Vreme će pokazati, eto, sve najbolje u nastavku sezone i da bude puno još uspeha. Hvala. Zdravo, recite mi kako se zovete i odakle ste došle ovde u Haron? Ja sam Kristina. Ja sam Aleksija. Vi ste sestre, tako? Da. Došli smo od Kipra. Aha. I kako vam se... Aha, ali? Ali kako su se rodili u Srbiji. Gde? Ali ja sam samo u Kipru. Aha, a ti si se rodila gde? Ovam u Beogradu. U Beogradu, dobro. I recite mi kako vam se dopada ovde u Haronu, s kim radite od trenera i tako. Mnogo mi se sviđa vamo. I imamo mnogo trenera, ne znam baš sve imena, ali znam... Ali lepo trenirate. Da, Mića, Ivan i... Nije Bojana, ne? Nenad? Da, Nenad. Aha, dobro, da. Aleksija, isto tako? Da. I recite mi, koliko dugo trenirate tenis? Pa... Čak malo, je Aleksija nešto da kaže? Ja sam skoro... ovo mi je druga godina. Aha, druga godina. Tebi, Kristina? Ova moja... Jedna godina, da, jedna i... I ovo je početak druge. I koliko imate godina, to nisam pitao. Ja sam 9,5. I ti imaš 8. 8. Puno i da lepo ovde napredujete i da vam bude lepo. Ja ću da napunim 9, ona 10. Dobro, hvala vam, srećno.